Ajde sad. Vidite kako je to sve krivo. Ajde sad kažete nešto. Zamislite da živite ovdje. Ne znam da li je to u planu. Pitaću. Gledajte kako se pravi. Ova je ušla, ova je izašla. Evo, tu je blato, vidi se. Vidi se da je to blato. 20:10. Utorak. Kakav dan. 7. septembra.